Hvala lepo. Kao što znate, ima 7-8 zakona koje uporno predlažem i neka 4 su vezana za pitanje zdravlja. I naravno, to je važno u svakoj državi, i nekoj super razvijenoj, i nekoj manje razvijenoj, pa i kod nas. Ovo prvi iz te grupe zakona je izmena zakona, odnosno dopuna zakona o vladi, gde se traži da se u vladi iznad člana i član 11. se menjaju i glase zdravstvena sposobnost, nespojivost i sukob interesa. Pa kaže član 11. pre izbora vlade svaki predloženi član vlade mora Narodnoj skupštini da dostavi lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Dalje u tom tekstu piše i ovo što se tiče sukoba interesa i nespojivosti funkcija. Mislim da je, ja sam već govorio o to, ja mislim, godinu i po dana, ali da ponovim još jedno, možda će još neko da čuje. Suština je u tome da ljudi koji žele da budu članovi vlade, a i onaj ko žele da ih predloži na jedno takvo mesto, mora da bude siguran da su oni sposobni da obavljaju funkcije, da rade, da se zaposle u državnim organima. To inače, takvo uverenje lekarsko mora da ima svako ko želi da se zaposli u vladi, u službama vlade, bilo da je to pitanje sekretarice, kafe, kuvarice, nekoga ko radi u IT sektoru, nekoga ko vozi, ko obezbeđuje, svi oni moraju da imaju zdravstveno uverenje o tome da su sposobni da rade u državnim organima, osim oni koji će biti i koji su do sada bili kandidati, a boga mi neki izabrani za ministre. Pa tako imamo, recimo, jednog ministra, jednog od tri varijante ministra odbrane, koji skače padobranom sa visine od pola metra. I za to postoji fotodokumentacija koja je objavljena. I onda je to normalno. Ili imate ministra unutrašnjih poslova, koji osim što falsifikuje diplome, doktorate i... Kolega Živkoviću, ovo je stvarno nedopustivo da tako govorite. Znam da predlažete zakon, možete vi u kojoj god želite formi to da zapakujete i da uradite, ali nemate pravo da tako govorite. O bilo kome, ne samo o ministrima u vladi. Da li se radi o ministru odbrane ili ministru unutrašnjih poslova, nema smisla sa takvim nepoštovanjem i na takav, slobodno mogu da kažem, primitivan način vređate ljude. Izvolite, nastavite, povrijavite se. Znači, o skakanju sa pola metra postoji fotografija. Ja vas molim da, sve mogu da citiram sve što ću da vam kažem. Ministar unutrašnjih poslova poistovećuje tragičnu sudbinu jednog demonstranta iz 2008. godine sa pokušajem ubistva jednog predsednika jedne opozicione partije. To nikako ne može da se izjednači. Posebno to ne sme da uradi neko ko je ministar unutrašnjih poslova, ako je normalan. Ili da vam predsednica vlade kaže da je neki događaj, taj događaj od pre 11 meseci, taj događaj je ubistvo Olivera Ivanovića. Ili da vam ministarka za saobraćaj i šta već beše, kaže da mora se pomeri brdo jedno, jer onako hoće da nasrde na koridor 10 u Grdeličkoj klisuri. Ili vas ubeđuje da firme koje rade na koridorima rade non stop, i noću i danju, a kad odete tamo, tamo nema žive duše. To su sve razlozi da se usvoji ovaj predlog zakona. Ja vas pozivam da glasate za to. A u istorijskoj praksi Srbije se to desilo 2000. godine, odnosno 2001. godine, kada je formirana prva demokratska, a liči kao da je jedina demokratska vlada Zorana Đinđića. Srpska i demokratska. Pola metra. Postoji podaci za 65 cm, ali to nije utvrđeno. Pola metra je puko sistem izgledan. Jer glasamo, šta radimo? Puko sistem. Padobran se nije otvorio. Može? Stavljam na glasanje ovaj predlog.
Zaključujem glasanje. Za 3, protiv niko, uzdržan niko, od 152, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.